samo radi. Mala gori kao da je rođena u vatri. Skupa kao Emirati. Poznata je, reko bi da je Illuminati. U VIO klubu baca guzu ko mi shvati. U separe u peringno na ruci dijaman. Sve bi radio s njom. Svaku noć spijem Aziju. Skida majicu i penje se na sto. Mala ruši se ko domino. Sve do jutra pravila bilom. Samo sipa koliko god košta. Mala cijeba udara ko grom. A di ste, drugari, šta se radi? O, gdje si Sanja, gdje si Franjo, šta ima? Gdje ste, drugari? E, samo sekundu da ja nešto moram da završim brzinski, pa ćemo sve od natenano da ispričamo. Ljudi, ja nešto obavim. Tako da, ejak, šta ima, ljudi? Da, šta se dešava? Dešava se to, jedno vreme smo mi, znači nećemo pričamo o svadbi, nego ćemo pričamo kako ste mi, tako to, pa ćemo sve ostalo da pričamo. Samo sekundu da spustimo ovdje. Sanjice, šta radiš, Sanjice? Franjo, kako si, Franjo? Si mi dobar? Sve i svašta se dešava u mom privatnom životu. Ne želim se urila, ali ima neke stvari što mi se dešavaju. To ćemo pričati nekom drugom prilikom. Ne želim uopšte neke detalje iz svog privatnog života da pričam, ali neke lepe stvari su mi se jako desile. Tako da... uživaš, a pa lepo, samo ti uživaj. Tako da... mi ćemo... svašta se nešto... izrašavalo, znači sad ćemo ući, samo sekundu, moram da refrešim nešto, mi stranica zabola. Malo sam smanjio bitrate da bi to radilo kako treba, ok, e sad vidi kako treba, to mi je jako važno. To je to. Tako da, ništa, sad ćemo mi da se prebacimo malo u GTA. Samo sekundu da ja... uđemo u 5M. Tako da, samo sekundu, malo mi se
kamerica. E, tako. Tko postavlja kamerice, to je to. Tako da, samo će ovom da spustimo, da bi jete nešto video ovdje. 5M, nemoj to da radiš. E. Samo seko, nešto lago, gadno. Sekundu, e. Dobro, samo je da prebacimo scenu, ali ćemo da radimo ovo, a ovo ćemo da... E, sad bi to trebalo da funkcionišemo, da će da dobro funkcioniše, samo sekundu, da ja znam, da hoće. To mi je jako važno i jako bitno. Tako da, ništa ćemo i malo da uđemo na server, da vam pokažem novo dešavanje. Tako da, bit će jako zanimljivo. Bit će baš jako, jako zanimljivo. Na serveru večeras, muziku morat ću da ugasi, da ne bi dobio copyright. Zbog autorskih prava. Tako da, bit će zanimljivo, jako zanimljivo. Čija svadba, šta, kako, to vam neću objašnjavati, ukapirat ćete veoma brzo. Tako da, to je odlagano. Juče smo trebali da radimo, ali nažalost sve jedno da se to juče organizovalo, ja ne bi mogao. Jer sam imao mnogo obaveza, baš mnogo. Tako da, sad ćemo vidjeti šta se dešava. U principu, jako je zanimljivo. Ja sam u centru grada, what the fuck? Šta ću ja ovdje? Ne znam šta mi se dešava, čekaj malo sekundu. Display grafika, pa smanjio sam ti. Dobro, DirectX off, dobro. Very high, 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 ultra, very high, dobro. Samo sekundu ljudi da ja sačuvam. Morao sam malo smanjiti. Ba, ovo izbacim iz igrice, dobro, morat ćemo malo sačekamo. Mi to sad očita, nisam znala da će ovo da mi se desi, da će ovako da mi pukne, ali dobro, to se dešava, mislim dešava, moram da podesim prosto igricu. Ajmo za to vreme bacite jedan lajkić. Bacite lajkić, pa ćemo da vidimo mi neko nešto ovdje, samo sekundu. Obaveštenja. Samo da proverim nešto. Aha, dobro, to je Kosta. Vidim da su tu neki ljudi došli na Discord, ok, verovatno zbog organizacije šta već, kako to već funkcioniše, nemam pojma, iskreno nisam na Discordu. Prosto ne želim da... Sad uče smo nekoj priče oko... Sajanka. O, pa vidi ko je to meni došao. Samo sekunde. Koji je nama tu? Pa gdje si, Lutko? Čekaj, popit ću copyright, jeb. Dobro. Ela. Kako se zove? Na servera su bačene neke nove skripte i još Kosta radi optimizaciju nekih skripti. Ima lepih pljački, što mi se jako sviđa, jako zanimljivo. Mnogo tu ima još nekih stvari što ja stvarno ne mogu da sve povatam, jer nemam ni vremena od privatnog posla. Evo mene, gdje si ti? A ja sam tu, a ti nećeš sa mnom da se družiš. Mislim, ja ti kažem, dođi vamo, znaš, poslao sam ti na Discordu šta i kako. Malo mi bolje radi. Malo laga, ali okej. Sad ću mi izvučati mog ljubimca. Samo da mi sve to se lepo smiri i očita. E, tako.
otud idemo da operemo. Piti, ko je tu? Ja moram samo da upadnem ko pa dobrana, po čemu se radi? Ma, objašnjam. Uglavnom... Dobar dan! Tek novi server, tek pozvao Jovana. Onda je Jovan pozvao mene i tebe i tako i... Evo, uđe na Discord. Ne mogu. I ovaj... Na televizoru. Da, samo PD, ne razumiješ. Mislim, ono... Da znaš. Ajde. Kako se zove... što nisam više na trovu? Duga priča, neću više se nervinem. Evo ga moj dubimac. Moram auto da ja idem da operem. Tako da... Nisam, bolje mi je YouTube, bolja priča, bolje sve. Da, ljudi, uskoro odlazim, da li ću streamovati ili neću, to nemam pojma, ali uglavnom izbacivat ću snimke. Ništa neću vam dalje reći, shvatit ćete kada bude izašao moj prvi snimak. Neki ljudi znaju o čemu ja pričam, neki ljudi ne znaju. Ima ljudi koji gledaju moj live trenutno i znaju o čemu pričam. A ja ću sad idem da operam auto. Pa ću idem da vam pokažem kuću. Tako da... Auto je opran. Tako da... Sad ćemo vam pokažem kućicu. Kuća mi je ovdje. Sad ćemo malo... Ne znam kako vam radi YouTube. Kako vam radi uopšte live, ja trebalo bi da radi kako treba. Sjećam se da li ima, da li ima frame dropa, koliko ja vidim nema. Što mi se i jako sviđa. Tako da ne bi trebalo da frame dropa, ne mislim da. Da, ovdje ako ne vežeš pojas, momentalno ti izbaci iz kola, znači traži da vežeš pojas. Tako da. Malo ćemo pojačati da bi čuli. Mogu dubimca kako se čuje. Tako da će biti jako, jako čezan. Ne, dobre. Dobre. Evo je kuća. Sad stižemo na kuće. Kuću što sam kupio. Inače, svaka kuća ima svoju garažu, možeš da parkiraš vozilo, to ću sad vam pokažem, dok nisam spustio igricu, dok nisam ušao u kuću, tačnije,
Sad vidite kako se i u kuću ulazi. Svima može daš ključ, kopiju ključa, znači bukvalno svim igračima. Tako da, ali i ja neću da dajem. Tako da. Gepek, imaš dve ladice, jednu napred i jednu gepek. Dve ladice imaš. Šta ima još tu da je dobro? Sad će vidjeti kuću. Koristite ključ. Sad ulazimo u kuću. Kuća je brutalna. Znači, kuću smo dugo sređivali. Inače, interijer ti namestaš i ovo je ulaz u kuću, sam ulaz. Da, sad ćemo pokažem ovdje šta sam uradio, pošto ja nisam u policiji, nego radim skroz drugi posao. Stavio sam kod koji zbog svog nekog roleplaya, zbog policije ne može da uđe dok ne odlučam. Tako da napravio sam tu neku foru. Sad će vidjeti kuću, cijelu, evo čitava se sve, tako je napravljeno. Da, inače bilijar može da se igra. Uzmeš štap, evo ga štap, staviš tu i igraš, ali ja neću da igram. Možeš da pustiš muziku, pustiš šta hoćeš, sad ja mogu da dam svoj kanal, znači svoj live da pustim ovdje i da gledamo, ali ja to neću da radim. Naravno smo namještaj mi obacivali, znači nije... Vidio li, NPC je dupin. Ovo ovdje smo malo kao nešto radili. E sad, kuća ima još jedan sprat, znači prizemlje. Nije uopšte 550.000, ja mislim da je kuća, nije ni uopšte jeftina. E sad, ja opet ovdje imam svoj sef i opet sam stavio kao animaciju da imam karticu ovdje da mogu da stavim, da mogu da tučam. Zato što ne može se staviti ispred, ovdje je soba. Ovdje je malo kuliranje, kada ćeš od svega se skloniš, a ovo je kupatila. Jako lepo i jako zanimljivo. Samo što, dobro, to je skripta koja radi ovu kuću, malo je neke stvari mi se ovdje ne jašu, ali dobro. Da, ima sat, ozbiljno veliki. Tako da. To je što se tiče kuće. Naravno, sad svako može da uđe u moju kuću. Ali, kad ja izađem i uradim zaključavanje svoje kuće, to je na ključeve. Koristi ključ, sad sam zaključao kuću, sad ne mogu ni ja da uđem. Sad čekamo ostale, da vidimo gdje su ostali. Sam ga vidio, znam da je u gradu, prosto znam. Da, ja moram da bavim kao jedan, stvarno moram da bavim jedan telefonski poziv dalje u gradu. Idemo dalje ovaj gospodin tu. Ne, ja se nije. Dobro. Ne to da vadiš ovoga, kao majko, vadim pištolj, mislim.
čekamo sad... Tako da čekamo... Ovo je moj ljubimac. RS7-ica, koju sam ja parkirao tu, šta i kako. Znači, neću ništa detalje da vam pričam, jer, mislim, detalje. Nešto mi organizujemo koje je tamo na Discordu zna o čemu se radi. Ovo je Tonza izbacivao, ja sam nešto izbacivao kod mene na Discord, ali to je nešto vrlo površno, onda nismo hteli da pričamo neke detalje. Htio smo mi došli neku ludačku ideju da se malo zezamo i družimo se vi, ali... Evo ga, kumašin. Ubijaj ja. O, kume! Ohoho! Ajde, momak, mrš odade! Pa gdje si kume? Pa gdje si kumašine, jebe? Šta nam je sa vrtlarom? Vrtlarom? Jo, ne znam. I malo tanje! E? A? I malo tanje! Kak je tanje? Kak je tanje? Gledam neku kuću da uzem. E, si uzao kuću, kume? E, ajde, uzmi tu iza nas. Uzmi pre nas, čovječe, što uzmeš ono preko puta? Ma nismi te lijepe, e. E. Ma daj, dođi pored nas, negdje budi, kume. Ajde, ideš 5 km, ne znam da li uzimam motor ili da uzimam kola posle. Znaš, bolje ovako budeš preko puta, pijemo svaki dan kafu. Neko me mora i čuvat. Misliš, kume, a? Pa ja. Misliš da uzem unu tamo? Mnogo mi je lepa. Ajmo preko, ajmo pešaka da viš koju sam mislim. Ajde. Dobar dan, gospođo. Još malo je gospođica. Šta trčiš? Šta ti je, uhvatila te trema? Ova misliš, a? Ova gore, ova gore. Ma jo, nije mi ta lijepa, kume. Kume, meni je ova brutalna kuća. Ova, viš kakav ulaz ima, brutalan. Meni je bolja ona preko puta odmah. Pa možeš i nju, a možeš i ovu, meni je ova isto dobra. No nije mi ova, ova mi baš ružna. Ale, moja kuća. 450k jebata. Brat, ovi sam gledao, kume. A vidiš što ima prilaz. Kume, ova je, koju? A ja vam da vidiš. A čekaj, gdje ću vamo? Biće jako zanimljivo večeras, ljudi, ne znate šta se sprema. Inače, u organizaciji sam, nisam uopšte upidio, ne želim da budem upidio. Šta ovoj kući, hvali kume, nemoj da mi ješ! Ova poruši sve, bože, žena. Ja, bre. Vidiš, šta ti hvali, imaš ovdje sa ženom gdje da sediš, imaš tamo gdje da ležiš, da te mi dali sunčanici, imaš gdje da se kupaš. A imam da ja te pokažem koji sam mislim. I vidi koliki TV leba ste jebo! Joj kume, još možeš i da gledaš na njemu, ej! Ma slušaj jebote tebe od vama. Ma čuti! Joj upade ti u vodu. Jesam izmacio malo nogicu, nisam, nisam. Dobra je, dobar je. Daj puštaj nešto. Ma šta puštaš, ne puštaj ništa. Od vama, ja ti ja pokažem. Ej! Ak ne moš ovo preskoći, stvarno si ispa iz forma. Ej, jesam, tu sam, tu sam, dobar sam. Evo, nije uopće daleko, vaša je tamo, a moja u ovoj ulici. Znači, ja ćemo da vidimo. Trči cestu. Ubiće me neka pijandura. Te neba auto opalio. Ja. E, sad ću te pokazat kuću. Aj. Jednu od ove tri, pa ti vam reci koja je najbolja. Ajde. Da sam znao da prodamo, da prodam onu kuću pa kupim odmah tu kod tebe. Misliš, a? Vidjet ću, to ću razmisliti. Vidiš ovu desno. O, u kume. A vidiš onu tam. Čekaj da vidim ovo.
Ljudi, ova kuća mi je nešto brutalna. Koji kurac? Ovo je dobra fora zato što... Vidiš ti to, druže. Šta ljudi mislite, da li da prodajem kuću, pišite. Da kupim ovu. Ne znam koliko imam para na računu, mislim mogu da je odmah i kupim, sad ću. 400 mok. Prodam onu kuću, kupim ovu. To mogu da izvede, neko košta. 500 peska. Pa. Jebem u mater, ova kuća uopšte nije mnogo para. Ajde, da ti dalje pokažem. Ajde. Sada mi 30 je. Znam. Mislio sam ovu, tu. Dobro. Evo, ove dvije. I ovu treću je najbolja, sad ću ti pokažem. Ovo dva. Je došao drugi kum. Ova nije vaša. Ovo, ova je brutalna. Evo ova, pogledaj iza, dođu vam. Ova je lepa kuća. Au kum, imaš stila, imaš stila. Stilja. Dobre. Čak mi je, čak, znaš. Čak mi je bolja ona tamo. Koja? Ova. Ova ovdje prva, ova. U sredini. Ona u prva, a? Ova što je u sredini, da. Došao sam na jedan odah. Dalje nego da visi svima ovako dugo, jesi li na trovu ili šta. Luka, gdje si Luka? Nisam na trovu više, na YouTube-u sam, ali... Pa nisam streamao dugo, svašta mi se izdešavalo. Svašta, samo sekundu, kume. Svašta mi se izdešavalo u životu. Šta ti ne uzmeš ovu, a? Vidjet ćemo, nemam pojma. Svašta mi se izdešavalo u životu, gde nisam iskreno bio u stanju da streamujem. Prosto nisam mogao pobegnuti neke stvari. Sad i radim i 550.000, sad i radim i a, ovo mi se ne sviđa, što moram preskače mrtvu u ogradu, ali dobro, dobro. A ovo i nije loš, ovo je bolje. U pojme džakuzi, vidi ti to, ovo je kuća brutalna. Tako da, to ti u principu to, tako da zbog privatnih stvari nisam streamovao, ali ne kažem da neću streamovati, nego samo kad mi vreme malo i luft i vreme dozvoli. Tako da u principu to je to. Pa ne znam šta ti kažem. Je došao drugi kum? Je došao drugi kum? Nije? O, nije. Deli je jeboli ga. Jeboli ga. A gdje je... Sad ću da zovem gospođu. Šta da ti dam pare? Kakve je bre pare? Ma ne, gospođu. Gdje je gospođa? Evo da imaš za ružu. Jaj! Pisao, briga ime, to smo radili nešto na serveru. Ova je kuća bili dobra. Ova. Ušti uze tu, a? Luksuz i ovo ostalo. Pa kume, ne znam šta ti kažem. Ne znam, meni je najljepša neka kuna i ova tu prva. Ova prva mi je isto dobra. Gledaj, luksuz na masu.
Da, sad ću reći nešto iskreno. Nisam teo da kažem live, ali Luka, Sanja zna, ja treba da idem za Ameriku u roku dve nedelje. Što? Ej, ja mislim da prodamo onu kuću i da kupimo mi ovu. Možeš puno pisati. Ne, ali da vidiš kakva je sa ovoj spoljne strane. Nisam ni znao za ovaj ovdje kvart. Ti mene zajebaoš. Ne. Šta ti misliš? Ja samo da se konsultujemo. Aj. Šta aj? Prodaj ono i kupo. Šta misliš? Koju bi kupio? Ovu. Ipak izgleda luksuznije, bare meni. Ote vrata. Mora vrata se namjeste, zaglavila brava. Šalu na stranu, ja sam trebao večer za pravimo venčanje, ja sam trebao se ženi. Sa njom. Šta misliš? Kako hoćeš? Čavo gore? Pa imaju i terasu. Sad vidimo, da vidimo sa kum, ono pogreš. Ja se trebao smo... Pa da, lepo je, mislim to za Ameriku, da, lepo je. Juče sam zvanično potpisao ugovor. Samo je ostalo u firmi da odradim tu sertifikaciju. Na koji će on kupiti? Pa nemam pojma, sad ćemo vidimo s njim koji će on. Tako da... To mi je ostalo, je verovatno sljedeće nedjelje tu sertifikaciju i posle ćemo da vidimo šta kako ide. Ova mi se kuća nešto bljak. Ovo je neki američki stil, ali meni je ova kuća nešto... Ana. Jeste i nije i nemam pojma. Tako da. To je to u principu. Nisam htio to da spominjem, ali Luka, pošto si ja sam već happy već dva dana, vrlo slučajno se to desilo da bi ja i otišao tamo, tako da... Zvao sam zbog jedne stvari, skroz deseta mi se druga desilo, tako da... Ali naravno, ja ću izbacivati snimke. Čisto da se oglašavam i to je to. Možda ću neko trenutno tamo ćemo vam ti otišu. A gdje nam je kum? Dijelit brojeve, ne možeš kaš ovo isti tako kaš. Pa ajde pripremimo. Ajde čekaj da zovem kuma. Da, pišite Foxu i eto sad su tu dečki, ajde uđi na Discord. Ne mogu, live sam. A nema, došao je Fox tu, piši mu poruku. Ako je ne. Ništa, odošmo, ajmo i ti. Da vidimo šta i kako. Ajmo, sedaj u kolku. Vidi kum, gdje ga parkira. Pa, bit će, naravno, zato što ću proći neke stvari što ima u GTA. Tako da, ono, bukvalno kao da si već tamo cijel život. O, pomeri se, sve ti je. A gdje ćemo ti djevo jeti sad? Jeli, utko? Lutko! A, bora, gdje se veca. Molim te, prebaci pojas. Treba se vezati. Da, ja. Yeah. A gdje ćemo jeti sad?
bazu. Šta ćemo tamo? Ne znam odakle ćeš, šta ćeš. Pa ne znam, gdje nam je kum, ne javlja se. Ljudi, kako izgleda unutra. Tu je. Teraj tu kršinu! Pa da već sam ušao u raskrsnicu, imam rođe. Tu sam kasnim li? Ma malo kasniš. Malo, gdje si Edo, gdje si oko moje? Šta ima bate moj? Nemate 100 godina. Si mi dobar? Pravimo venčanje danas. Tako da... Šta ima? Gospodjo! A? Pa gdje si ti? Gdje nam je kum? Znaš li? Ko je? A gdje nam je kum što je malo prebio s nama? Ne znam. Nema ništa. Ništa, idemo do baze, a? Da, ajde. Zašta, Edo, čestitke? Što idemo na stranstvo? Šta? Biće PDA. Kad? A? Kad? Danas, sutra. Opa! Neki novi momenti, a? A, viš koliko ih je u kolu, brate? Ne, čekaj. Bolje da ne... Pa pogledaj. Pa ljudi, moram samo... Ajde, vađi! Moram samo pogledaj šta se dešava. Pa dobro, ima ih. Vežemo pojas, otvičavamo kola, da ne bi dobro na noge. Treba mi to i treba mi ovo. Hoćemo u bazu, a?
Jeli? Da, da. Ajmo. Sve će se dešavati u kazinu. Kazino je brutalan. Tako da... Samo mi očita. Ovo nam je baza. A radimo neke stvari. E, šta bi? Ode u WC. Ajde. Ne, ajde se. Ćemo zovemo kuma, evo nema. Da, da vam, pošto si kum, ne, sad ću vam pokažem nešto, na serveru imaju pljački, to je nova skripta izašla, pljačkaš nešto u flašici, nemam pojma. Letim kresni, idem sa devojkom grada, aha, okej. Ima... Jedna skripta je nova ubačena, to je najbolje ako je izašla. Mnogo je brutalna, jako mi se sviđa, ali je mnogo teško oblačkati zato što se javlja i policiji i NPC-evi te pucaju. To je negdje ovdje gore blizu sada stojim ja na mapi. I to moraš ideš da čekaš pa tek onda da ideš. Imaš drugu pljačku slika. Da isto i moraš ideš da se prijaviš i to znam gdje je, to je Ivana i našla. Treća stvar, ima standardno pljačke banaka, uskoro će biti pljačke prodavnica, nemam pojma, svi svašta ima. Imaš rentovanje brodova za ostrovo. Tamo se nalazi jedna droga, tako da, a ovo sve ostalo, naravno, ima lov, ovdje se prodaje, ima normalno kraftovanje, nekih gluposti, što ono, sve i svašta nešto ima po serveru, ali mi smo u organizaciji, ja, Ivana, Tunza i još dvoje ljudi, radimo te poslu, mislim, radimo ilegalne stvari. Gdje smo 100% legitimni, dozvole sve imamo, tako da od vozila, da, moram nešto vam pokažem. Sad ću vam pokažem što samo da izađem napolje. Ne može se koristiti, ali je kao stavljena fora samo. Mislim, fora moraš da kupiš. Samo da dočam kola. Dobro, ima hamo, dobro, radi stanici te gluposti. Rezervni točak, prsluk, prva pomoć i trokut, moraš da imaš kod sebe u gepeku. Kad te policajac zaustavi, ako nemaš, može ti piše kaznu i to ozbiljno možeš da platiš, tako da kao real life. Tako da, to je što se tiče tog nekog... neke zajebanci u vezi tih nekih stvari. Tako da... Ovdje je samo marker za našu bazu, naša baza je skroz 3 kurca dalje odatle. Da ne može se nađe po zemlju. I što je jako dobra fora. I to je to otprilike. Čekamo organizovanje svadbe. Hej. E, stu!
E sam, šta je? Hoćemo malo do plaže, a da se presvučemo, idemo malo na plažu, a? A, ma gdje su ovi? Nemam pojma. Bonga, bonga. Ajmo, idemo malo. Ima i kazino, kazino je jako dobro optimizovan. Sve radi u kazinu. Dobar dan, gospođo, dogo gospodine. Čekaj, čekaj! Če da putas tako? Neće, ajde. Čekaj! Hoće, hoće. Aj sad. Neće. A ti brk. Evo negdje se preslučava. Može i ovdje. Ne mogu da vam pokažem modela za svadbu, ali ćemo se preskućiti za plažu. Mislim, ja sam označio da je svadba danas, ali ne verujem da će, zato što su verovatno sad ide organizacija oko PD-a. Pošto tu imamo najveći problem. Tako da. Aj, Lutko! Tako da, laganica. Kad pukneš. Vrti vesink. O, kume! O, pa gdje si se spremio ti to? Evo, skockao se za venčanje. Pa kad? Gdje je... Pa je došao matičar. Što kažeš? Pa je došao matičar. Jel? Da li je došao matičar? O, ne znam gdje je, nema ga. Ajde, skockaj se. Ajde. Ja ga ovdje tražit. Ajde. Znači da njemu da venčanje to kuc. Da se vučemo svadba. Ne to, lučak svaki op. Ne, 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 ne. Oh, šta ja radim? Može ovako.
Kum nam se obuku za svadbu, ej! Da. A ti? Tako di ideš? E, sad ćemo mi da se skockamo za svadbu. Šta ćemo? Ćemo na plažu ili idemo na svadbu? Šta ćemo? Idemo na svadbu ko što sam rekao. Aj, čekaj da se spremim. Može ovako. Ideš. Što? Dobar. Te idem. Ali nešto ti taj prsluk ne valja. Ili valja. Valja, valja, valja. Valja, što ne valja? Da li da pustim kosu ili da vežem kosu? Hajde da veži, da vidim. Bolje kad je vezano, bolje. A. Ja. Pa ništa, šta ćemo, čekamo ovdje ili idemo dalje? Ajmo, pa u kuću naše, iz kuće idemo. Aha, ajde, ajde, idemo, ajde. E, ne ti sad kreće venčan. Zna, počinje s prdačina. Ajde! A ludaka, majko, šta mi radimo, mi nismo normalni. Veži pojas! Jesam. Sad idemo do kuće i idemo ljudi na venčanje. Samo da napustim muziku da ne dobijem copyright. To će biti jako zanimljivo. Jako zanimljivo. E tu uhvatilo treba. Gospodjice, te uhvatila trema. Ona je jebe, ona, mene 2%. Jesmo da proverimo. Samo promjene produkcije, da li ima nešto, nema ništa. Nadam se da nam lepo radi sa stream.
Bože, kakvi smo mi ludaci. Izvolite. Thank you. A ćemo kuću, a? Kom će doći po nas? Ja, a ćemo da ga čekamo u kući, a? Evo, izvolite. Znači, ja i Ivana smo sređivali kuću. Znaš koliko smo se zezali ljudi oko toga, vi niste svjesni. Znači, bukvalno smo se zezali. E, sad mogu dokačim ovaj šiš i tamo spustim na krevet. Dok ne pođemo. Baš smo se dugo zezali oko ovih stvari. Mislim, naravno, još tu treba da se ubaci nekih stvari, ali nećemo, vidjet ćemo, možda ćemo i menjati kuću, nemam pojma, to ćemo vidjeti. E, ja ću šešir ovdje na krevet da spustim. Da mi se ne znoji glava. Da ljubac. Nije. Dobro, nema veze. Šta kažeš, dragi? A rekao da skinem šešir, evo ga ovdje na krevetu. Tu. Tu da mu. A da mi se ne znoji glava, znaš, da pusti malo kosu da mi je ovo dok se nisam oznojio načisto. Joj, kukaš li ga kukaš. A znaš da ne volim ja ove šeširiće, kompleto delčiće i to. Tebi je lakše, znaš. Kako? Pa lepo. Ja imam kosu, ja kosu punči imam, a ti nemaš punca. Vidi koliko kosu imam. Pa ja vidim da ti imaš veliku kosu, ali tebi je mnogo lakše nego meni, znaš. Joj, ovaj kum je čito kasni i ti si izabrao kuma. Joj. A dobro, šta da se radi? Neko me zove! O, dragi kume! O, kume! Spremamo se, idemo do kuće. E, dobro, mi smo u kući. E, evo, dolazimo mi. U redu, kume, u redu. Čekaj, hoćemo da izađemo da vas čekamo ispred kuće ili? Može čekati ispred kuće, dolazimo sad. Moram i dve stvari. Ajde ništa, uđi ti unutra u kuću, ajde. U kuću? Ja, rekla je žena da uđeš u kuću. Čekajte nas ispred kuće, uvedi nas unutra. Ajde, evo izlazim, ajde. Rekao mi kum da ga sad čekam ispred. Čekaj da se stavim šlemče na glavu. Eto! E, onda sad čekam kuma. Sjeti tu. Koji smo, milo daće, baj. C, gdje si kume, gdje si lutko moja, jebi ga, ne igraš 5M. Inače da igraš, zna se ko bi bio kum, ali ti ne igraš, prosto ne možeš. I jaj, vidi limuzine. Može to li duđe? Ajde! Nisu ovo ludaci, majko moja mila. Oj! O, dobar dan, mladoženja. Dobar dan, ej, kaži. Pa gdje si nestao? Evo me, čekam, evo stigli su kumovi ispred kuće. Aj, sad ćemo ući. Hvala, ajde. O, hvala. Čestitam. Evo, hvala, brate moj, ajde, izvolite, nemojte se izuvati. Čestitam, Bogu. Hvala. Izvolite, možete ući.
zaboravio sam ti dao neke pare. Ne, trebaj pa, gde si kume? Šta evo, ima kume? Evo, kume. E, hvala. Uzmi ružu. A to će daš mladi, ne meni. A i tebi jedna. Ne treba kum, kum nije cvećka. Kum, joj, pa ne znam nešto kasno, ne znam. E, hvala, hvala. Ajde, izvolite, uđite, ajte u kuću. Ne morate se izuvati. Gde će ovi tamo? Kume, gde došao vi? Pravu baze. Evo, izvolite, uđite. Ne morate se izuvati. Jel, daka, majko. Kako ste, gospodo? Ste dobro? Gospodine, izvolite, uđite. To ovaj ne priča. Koji je ovo? Znači, haos koji su ovde ludaci, majko moje. E, izvolite, gospodine, možete tamo. Gde će oni? Izvolite, možete sedeti tamo na troset, slobodno, evo, evo je tamo. O, mlada! Dobar dan, gospodo! O, mlada! O, kumo, evo ruža. Kume, skoči, skoči. Evo ruža. Izvoli jednu ružu za tebe. Hvala, hvala. Jovane, daj ti našu ružu isto. Jovane. Evo, izvolite. Koji su ovo kriterije? Hvala, hvala. Dobri su, znači, stvarno da ćemo pravimo neku sprdu. Da se raskosuramo. Samo sekundu. Dragi, skoči, skoči. Sekundu! Nešto mi izvinite, roče. Ne mogu sad se javljam. Padbe ovaj, sad kad završimo. Nego kumo, jel se može ovdje pušit? Može, zapali slobodno, evo da, ja ću da, slobodno, slobodno. Da, jednu pljugu, zadnje pare sam dao za delo. Da, jednu pljugu, da sam pare. Zadnje evo. Pare za delo, slušaj ovo. E, slobodno. Ovo je dobro. Da se zapiće, momci. Pa ne bilo loše. Da, dragi, daj, tu si zapalio cigaru. Pa... Ponudi goste, piće, molim te. Pa, šta će pijete, gospoda? Pa, šta se nudi? Pa, mislim, imamo alkohol, ima sokići. Ti ne možeš, ti voziš. Ja. Ljudi, ko će pola cigara, ne mogu cijeli. Ja ne mogu, ja je upravo zapalio, kume, hoćeš ti ovo jedno probaš, e? Ma joj. Dobra kume. Aj, uzmi jednu cigaru. Evo ti. Dobra kume. Zapali pola, ne mogu ti. E, momci, ko šta hoće da pije? Imate ovde frižider, pa uzmite sami. Ko šta hoće. E, skuči kume, skuči aj, kume. Hvala. Znači, sve je priređeno u čašama, samo si uzmite što želite. Jest. Uvar je dobro, cigare. Opet pušiš, jebem. Pa, uhvatila me trema. Uhvatila trema malo. A tebe nije, jeli? Čuti, popila si od jutra pola litre viskija. Ju, sad moraš mi izdavat. Misli, stvarno. A dobro, to ćemo poslat. Da sam. A gdje nam je drugi kum? Zaspo, sigurno. Zaspa, a? Kume! Kume! E? E, došao matičar. Matičar? Ja. Evo ga. A vi, oni vozi, oni ima... Aj, ja to nisam znao. No, pazi. Evo matičar. Kume, dobro si to odradio, svaka čast. Svaka čast, kume. Da, da. Iznenađuješ me. Nije lako, nije lako. Pa nije lako, kume, znam kako ti je bilo. A gdje je kuma, ona zaspala. Joj. Pa zaspala, izla. Izvinite,
Pa nešto čudno, nema kume i kuma, nešto tu meni sumljivo. Kume, ne znam šta kažem. Kaži. Ne znam šta ti kažem po tom pitanju. A ne znaš? Ne znam. Meni je to sumljivo, kume. I što nam Matića nervozan cigaru u ovu. Gospodine, ne morate vi biti nervozni. Gospodine, opustite se. Joj. Sada ma kući, da širim ruke. Naš. Na. Čekaj samo sekundu. Don Fox, gdje si Fox ulazi na server, jeboli te. Kume, šta imaš da kažeš? Jeboli te, patak ulazi, ajde da igramo. Nekako ništa, biće. E, izgleda će kum da dođe. Ovaj, kum neće ništa pričat dok ne popije čašicu više, a? Da. Čuti kume, kuma ti je malo više popila. Popila liter viski, pola litra ujutro se. Pa šuti! A što? A nemoj to tako. A kako da mu kažem? Reći ćeš mu poslije. A misliš, a? Pa dobro, ako ti tako kažeš. Ništa, pila je Sokić, da. Sokić? Da. A gdje je taj matičar? Evo ga. Ej, znači će doći drugi kum. Nešto mi se javlja u glavi. Ukapira da je bio na live. Ušao. To, lutko, dođi kod mene u kuću. Ej! Dragi, skoči. Šta misliš ti, kume, da mi nabacimo jednu partiju bilijara? Ne mogu, kume, izgužvat ću odelo. Znači, žena mi jedva ispeglala, nemoj to. Pa nećeš bilijar igrat. Pa neću. On to sve zgužva, molim te, nemoj. Čudim se sve što se nije zalio s nečim. Aj kolega, jedan bilijar partije. Matičar nam se nešto čutao. Učutao se, nešto se zamislio u glavi. Vjerovatno nešto, ne znam šta mu je. Vjerovatno i on se ženio pa se prisjetio nekih stvari, znaš. Moguće. Joj. Kaži, šta te muči? Kume, crno piješ sada, a? A gdje su ti naočare? Miješam. Malo pa, izbio mi kolega. Ma, pita mladu, gdje su i naočare? Izbio mi s očima. Pa... Ljepša sam ovako bez naočare. Pitajte. Pitajte kolegu do mene. Ko je? Šta? Pitajte ga, gdje su mi naočale? Gospodine, gdje su mi od kuma naočale? I ispale. I kačket, evo da ti pokažem vam ispale. Gdje? Aj, kume, pa kako ćeš tako ćela sad? Evo tu ispalo. Pa kume, jesmo se dogovorili, možeš ideš da kupiš druge. Joj, dao zadnje pare na odjelu. Evo ćeš da ti dam ja para. Ajde, kume, nemam para. Evo, kume. Opa. Ajde. Nemoj da mi ideš tako, ajde. Znaš kako smo zagovorili. Ništa, sad čekamo još malo pa ćemo da idemo na to građansko venčanje i... Može. Jovane, daj mi upaljač. Kako on to marno? A sve ćemo da verovatno održavati se gore u kazinu. Gore nas prati, gore će biti ludnica, gore ćemo se zezamo. Tako da. Samo ova ružo glada. Jeli, znate li vi momci, ko zna da popravi, što ja volim da kažem, ovu furunu ovde, neće da mi se upale vata. Dalje zapuši ođak, šta je? Joj, šta to? Da, imali smo i mi problem s tim, evo u prethodnom gradu. Daj da zovemo Valentina. Valentin mislim da zna da kopalje već pored ti ovaj. Pa imaš ti broj od njega, nemam ja broj.
A ne, nije još ni kupio karticu, valid. Ne znam kako da, da li možemo da ga dobijemo i on je u Rumingu sad. A ne znam, raspitat ćemo se pa... To bi bilo najidealnije. Ne znam da li je se zapušio gore odžak, šta se dešava, stvarno ne znam. Ja upalim, znači jedva smo, vidiš da su prozori, još nisu mogli da se očiste kako treba. Sorry kumo, sorry kumo. Nemoj ženu da mi udaraš. Budi miran. Ja se ispričavam. Ne, vredu. Ništa, rešit ćemo ovo uskoro što za ovu peć ovde što nam ne radi. To ćemo mi došao, ej, vidite ko došao. Gde si, kume? Vidite tamo vrata ko došao. Ko došao, čekaj. Jaj! Pa gde si kume, samo tebe čekam. Dobar dan, ja si izvinjao, ja kasnim. Pa gde si bio? Zakasnio na let. Aj, ajde kume, izvoli. Gde mi je kuma? Evo ti je vamo kuma. Bog. Zvonu, pomoć Bog, idem. Kumo, ovo je za vas. Znači ovo vam je Fox. Ništa, ćemo da idemo, šta ćemo? Kakvi su planovi? Pa idemo na građansko venčanje, to i posle ono gdje smo zaručili kume gore na spratu. Ali na spratu nema muziku. Pa i ne smemo muziku. Dobro. Mislim... Mogu ja nešto, možemo sad i ovdje da pustim, ali mogu ja samo da pustim. Boš to znam šta može. Ej, mogu tebi kume da pošaljem u SMS-u, pa ti da pustiš. Ma kako god, dogovorit ćemo se. Može. Ništa? Može kume, može. Samo sekundu, ljudi. Ovo radim ovako, da, zato što da ne bi ja dobio kopije rajde, nego ću samo da mu pošaljem. Sad ću nam pošaljem link, da ne bi ja dobio copyright. Samo sekundu da vidi, evo ga. Sekundu ljudi da sam ja nešto samo da... O, moji su otišli i održe bez mladoženja. Čekajte mladoženju! Zaboravili su mladoženju suncem njihovo. Samo sekundu ljudi. Dragi, vidiš što me kum iznenadio, vidi limuzine. Da, vidio sam, pa sačekao sam ih ispod. Sjedni s njim iza, ajde. Ajmo! Pusti, sjedni ti s njima. Sjedni. Moram tamo snimati. Ali nemoj se pipati, vatate pozadnji. Govori što se me otara, alo, druže. Veštete. Joj, što je lepa limuzina, ej. Što mi se ovaj kuprca, bre, šta mu je? Ovo će nam neko otključati auto jedno da idemo za vama. Moj ti otključam, Beli. Ajde, vodim. Evo, ajde. Jao. Tako da, samo sekundu, ljudi, da ja... Eto. Stani. Jao. Što je lepa limuzina? Ja bi nego me ovaj... Uzom non stop. Udara po glavi. Da vidim ništa. Znači, Matiča nam zaspa, ne? Ne, na zdravlje, nije ovaj dom Matiča. Pa ko će? Kume, si našao zamenu za Matičara? Ja, pa nisam na to još mislio. Pa treba si kume da misliš. Ja organizira limuzinu Matičara i sve. Šta si ti kume organizira? Kume, znaš da je kum nije mogao na sve strane. Znaš o čemu ti pričam. Zbog poslova. Arađe kuba. Ona nova.
Izgleda. Izgleda je nema. Ovo kriterije, majka moja. E, o tom ćemo razgovarati drugi put. Bugurna djevojačka. Ja. Znači, nema kume, nema matika. Govori što mi ganja auto, pa je on normalan. To troši 30 litra, druži. A te, što kume, je? Sviraj ga, sviraj kume, ga. Kume, crknut će ti sirena na kolima. Bar sirena ispravna, nešto. Nema veze, nije naša limuzina, rentana je. Joj, majko moja, koji su ovo? Ovo je u vašim očima ispoko prca, ispoko i meni, ili ne? Da. Uđite u first prsten, svi, nemoj da lomim. Alo, bre, druže, gde ćeš? Ono da testira auto, tvoj kume. Pokori ga. Kume, izgleda ćeš ti ostati bez kola. Vidi kom se žrtvo, vidi ga, dragi. Ja ne... Kabro, kamion ovo, šta je ovo? Šta je ovo? Šta ste naručili vi ljudi? Ajmo. Prizor. Otrpanja van. Ajmo van. Idemo. E, hvala. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. E, veke, sam srećom, ja vam čestitam. Ja se izvinjavam što sam došao s kamion, šprcao sam neke bojlere iz Bugarske, pa sam vama dono jedan bojler. Hoćete vi bojler? Ne, hvala, imamo bojler. A već smo krenu, imam original bugarsku. Druže, ili imaš ti još jedno mesto u gepeku? U gripu tam. Ne znam da li ima. Otvori vrata da ubacimo ovog tamo migranta. Migranta? A nemoj, ima već neki migrant u kamion, neću da im otvaram neke pocrke unutra. Koji jebe kad se kače na kamion je boji potak. A matičar tam zaspa. Ja. Ništa, ništa, znate vi gospodine da budete matičar. Ja matičar da budem. Jeste. Baki, ja samo znam da kradem ovaj brej da pozemljujem bojler iz Bugarske, ništa drugo. Ma Jovan će bit matić. Ba, dobro, može, može. Ništa, ajmo. Mislim da je ovaj upao u prizemlje. Nije, na duženje, slušaj. Kad ja prebacim, imaš mjesto u GP, možda ti stane bojler jedan? Mali, ima mali bojler, nije veliki naj. Nemam gde. Nema ti. Jel ona je od 5 litra? Slušaj, mogu da ti na kućnu adresu dovezim, ali nije problem. Ne treba mi bojler, ko će mi spremljena? Slušaj, slušaj. E, imam i veš mašine. A slušaj, nisu Boševe. Nego su oni nazvali ga Boško, nije Boš. Boš, ovaj bre. Boš. A Bugari, šta da ti kažem, ajde, idem. Ja bi pre rekao da bi se kuma odobra, obradala s mašinu za sudje. Da. Da ne moram prata ruku. E, ne znam da to imam još. Ajmo, držim vrata. Ajmo. Ulazite. Ja mislim ima, ne znam, nisam sigurno. Izvolite. Hvala, kume. Da li sam mu zo... Ima, ja mislim. Evo, kume, ovo je sa veš mašinom. Znači, imate veš mašine, dobro, da znamo kume se obrati. Ne, imam i bojlere, ne, aha, najviše imam bojlere, bojlere aha, ko... Dobro. Je li oni Boš bojleri? Ne. Gospodja, dajte nešto da popijemo. Slušaj, bojleri su iz Bugare, da. Da su iz Bugarske bojleri. I oni budale, umjesto Boš, napisali Boško. Uff, kume, skupo sam platio. Kume, uzeo sam pivo da podođem. Ijaj, kume, pa nemoj to. Služite se, sad ću ja. U redu. Joj, vidio ovo je.
Daj mi votku da zasvijem. E, samo sekundu, gospođa dala mi je piva, evo ima ovdje. Dok kad je zikio sad. Uf. Aj, baš pomoći. Alo, šta radiš? Slučajno, ja si izvijem, slučajno. Joj. Dobra, dobro, ovo pivo, kume, dobro. Uf. U, ova one shot tequila me ubila. Aj, ovo bože. Ko je? Jovane, imaš ti? Imam. Dobro. A gdje je muzika? Uf, malo mi se manta ljudi. Ako, kume, nemoj da mi se... Jaj, može, hvala. Uf, dobro. Oho. E, to ko je dobio 500 dolara, nek proslijedi mladoženji tamo. Ne treba, ko je dao? Ajde, mladoženja, ja dobio. Ja sam dao, evo, i dobio krivi. E, hvala, hvala. E, to je od evo. Mene i brata i oce. E, hvala puno, momci, hvala. Ništa. Jo, šta se desi, šta se dešava, šta ćemo, kućemo, kako ćemo. Kume! Gdje kum nesto drugi? Sad će doći. Evo ga, pušta muziku. Nešto ga DJ muči. Samo minut. U glavi nešto. Ljudi, samo sekundu da vidim da mi nešto napisao. Fox? Nije. Tako da, mora se... E, tu sam. Pustite, tako da sam mogu, samo se... Ajde, zovite me, zovite. Dženal je... Ko? Costa. La Costa. La Costa, ne znam gdje nam je La Costa. Ništa ćemo, ni idemo, šta ćemo? Da čekamo gore, a? Noća sam ti opet sam. Jaaa, sad će počet kume, ja ti pucam u kazinu ovdje. Ma pucaj, samo pazi mi na luster, kume, to je kristal. A neće kume, tek si renovirao ovo, ne mogu. Ali ja ću umrijeti o ljubavi. Živaj, slušaj što je pustio. Denis, ja. Ko mi tebe uze, Tamara. Pogrešio ga, jaaa. Kume, ko ti je ta Tamara? Noćima ja sanjam tvoje tragove. Kuda idu izgubljene djevojke? Ko mi tebe uze, Tamara? Prodala si suze. Daj da pijemo nešto. Noćima ja sanjam tvoje tragove. Kuda idu iskupljene djevojke? Oj, kuma od suda. Parla se dizna. Da, kumi se dizna mama. Dobrodošli na livestream. Veliki pozdrav svima. Što je dobra, kume. Jo, palite taj like. Pa kaže...
noća sam ti opet sam. Ujo. Ja. Da me barem nešto udari. Koliko opasno ovo pesmo? Kume! Gube, kuma, pogodi Lemovac. Ja. Ima nešto ti kažem. Šta, kom kumu? Tebi kume, Fox. Reći. Kaži. Ovako. Dragi mi ide na godinu dana rata. Morate ženu da mi čuvate. Kako mutna kao malo. Dogovoreno. Znači, lično mi odgovarate za ženu dok se ne vratim. Dobro. Zato što svi oni znaju da ja odlazim. Joj, vidi kuma što se olešio. Kume! Kume, nešto... Nešto mi se šemeriš, kume! Ti se prevremeno olešio. Di ste ljudi? Kume, šta ti je? Da ti pomogne mi, ja ću malo... A dobro, kume, ovo pivo, šta ti bilo? Kume, dobro, ovo pivo! Vidim tu nešto se crni. Crni ti se, ba skinite naočare za sunce. To ljudi. Opa. Eto, dobar doba. Jo, ludaka. Pade mi kamera. Hal nam se, kumo pio. 50 ljudi na chatu. Čekajte ljudi. Pala mi je kamera, tante. E, dobre, došli smo, tu smo. Ja si, pade mi kamera u sred live-a. Može ovako. Tako da, ljudi, jako se dobro zezamo i što je, pravimo neku zebancu što je to nam mnogo volim. Ljudi. Da. Stojanović, Felipo. Kažeš, kume? Vezu ti se jezik, ja? Kume, di je Matića? Da je slepi, ja. Ne, kume, pa ne, spar se mi šeši iz glave. Muzika. Jaj, kume, šta radiš, kume? Jaj. Kume, a kako ćeš da potpišeš tamo, kume? Jaj. Ja mislim da se ovo trebalo sad... Ja mislim da nešto s muzikom nije u redu. Mislim da je radio Gepard. Otišla mu Gefufna. Kume! Jesu ti kume. Jesam kume, jesam. Kume, stoj tu, nemoj da padneš. Drž se kume. Kume. Može kume. Česti dan kume. Hvala gume moj. Kakve smo vam bijelo dati. A, moju buduću ženu uhvatilo ludilo. Ajmo dalje. Nije meni ništa. Dobro je, kume, hoćeš da se patosiraš ovde. Jo. Sad ima. Ja, jo. Aj, to gube. Aj, to gube. Aj, jo. Idemo, mali. Ja, šta je ovo? Što sam se napio? Dobra. Kume! Oj! Ovo je isti autor. Znam. Da ne dođe do zabune. Znam, kume, znam. Da, ja sam poslao link da ne bi... Sorry. Ja mislim da mu spala kapa s glave. I naoče. Kume, si dobar? Dobar, kume. Sve okej. Dobro. Kao vidi kuma što se olešio. A kuma se ubio.
Jeli ljudi, jeli, kumovi, tani kume. Da li imamo drugog nekog, da li su papiri gore da mogu samo se potpišu pa neko da bude matičan? Mogu papiri, kucke, papire. On bi nešto ubrzano, pa ne mere to tako odnaš. Jo, kaki papiri, jo. Što kume, to? Jo! Yeah. Jo! To! Strašno, ovo je strašno šta mi radimo, mi nismo normalni. Kogod gleda ja, live, neka se napiše nešto u chatu. Ja. Samo sekundu, ljudi, nešto mi je stiglo. Šta ćemo sad? Za matičara. Kumo, šta je to? Pa nije do mene, ne znam. Ponja. Kum, onaj tamo što se napio, ovdje treba to, bilo je dibor organizacija. Temu zrizni dva šamara i... Kume! Samo ljudi sekundu da ja nešto... Tako da, samo sekundu ljudi da provjerim ja nešto. Dobro, ništa, to je to. Ovo sam ja spustio igricu da ja vidim nešto. Samo sekundu ljudi, nešto mi je stiglo da moram da odgovorim. Sekundu. A gdje su ovi? Šta je s kumom? Kume! Budi me na ispumpavanje godom sam. Zna, kume, šta ti je? Budi me na ispumpavanje godovca. A gdje je kum? Ne vidim ništa. Ne vidim ništa. Kume! Ne vidim ljudi ništa, modite me na ispumpavanje godovca. A kume, što to uradi kume? Ljudi godov sam na ispumpavanje godovca. Ljudi, ne vidim ništa. Ništa, ne vidim ljudi, Bože sačuvaj. Kume! Imam mu posao. Ne vidim ljudi. Kume, ljudi, umirem. Sad će bolje se napije. Čamar koji da se probudi. Kume? Vidio sam, Isusa sam vidio na nebu, enoga gore, enoga. Jako. Možda će to, nema veze tamo to da se istreziš na tim, tom betonu, šta ti misliš? Tako malo se istrezi ovdje, a? Da ga ne vidim. Da, malo će se istrezi. Da. Tamo da podođe do venčanja.
E, bože, bože. Imamo, imamo posao posle kasnije. Dobra, dobra. Kume! No. Diži se. Bravo. Kako znaš i umeš? Me. Ajde, kume. Sve mi nešto zeleno, crno, crveno, bijelo. Kumce, dragi, olešio, znači bože. Da ne gledaj kove Ivan za multi, kume. Kume, ne gledaj po suknju, kume. Ha, zato on lego. Da. Kume. Kume. Daži. Nemoj da mi gledaš ženi po suknju, da ne bi odmu glavu sad. Ajde, moram nešto napolje da ti ispričam. Ajde. Ajde. Kume, diži se kad ustaneš. Kume, vidi šta ćeš sa kumom, napio se. Eno ga, lego je dole, gledaj ga. Što radio? Nije se valjda ispovraćao. Pa, nema pojma, kume. Gledao mi je ženi po suknju. Vidi sad. Njega će da pustiš sad sa tvojom ženom da je čuje. Ne, ne. Da, imaš mi za reći. Imamo kasnije mimo predaju. Mimo predaju? Da. Aha. Velika količina ili? Velika. Aha. Dobro. Samo ću ti reći vrtlar. Sve ti ostalo jasno. Aha. Dobro. To je to. Oće li kumovi naći matičara? Nemam pojma što se dešava. Stvarno ne su. Joj. Joj, kako nam je krenulo. Bolje smo otišli sami. Pa. Šta ti misliš? Misliš da pobjegnemo? A kako? S čim? E, sa kumovim belim kolima! Ajmo! Jer. A gdje ćemo? Je li? Ne znam. Možemo je reći da smo kidnapovani. Ma neće. Idemo kod nas kući, a? Mhm. O ti boga! Ne ugora ovo kumo, ovo čudo se navika. Neka njemu stigne kazna, ej. Mhm. Joj. Pobegli smo.
Da će da ti kum zove. Sigurno. Evo, verovatno. Pobegli smo sa venčanja. Šta ćemo? Nešto, ja ovdje da skinem ovaj gornji deo s mene da mogu da dišem. Nekak ovdje. Eto. Oni ne znaju da smo mi vjenčani. Da. Samo da je njihovu reakciju. A dobro. A dobro. Nema veze. Kako se zove, kasnije ćemo imati tu mimo predaju i javit će mi se i za količinu. Aha. Znači velika količina u pitanju. Pa da. Lijepo. Tako da dosta je više bilo, znaš već šta. Znam, znam. Tako, sad ću zovemo kumpa. Samo mu reći da smo vjenčani. Ajme dole u sastav. Kume! Jesi kume? Šta ti je kume? Neko je ušao, neka ušao. Ne znam, neko mi ušao u kuću, kume. Gdje? Jezi, kume. Kući, mojoj, neko mi ušao u kuću. Šta ti je, kume? Idem na ispom pamanje. Gdje ideš? Brale, idem na ispom pamanje. Brate, A budale, majko. Idi ti normalan, majke mi. Bo, bolnicu me ispumpavaju. Dobro, sad će kuma da te zove. A? Ajde. Imamo kuma nenormalka. Šta je sad? Rekao mi, brale, idem na ispumpavanje. Jao. Zovi ga. Šta je sunce mu rokersko njegovo? Kume, šta je? Šta ti je, kume? Kako to buda? E, kume, ja, foj. Foj, ajde zovem te kasnije, foj. Strašno. Nisam normalni, maj... Dobro, da ćemo ja i muž. Dobro. Evo nas, po tebe. Jao, dragi, što se on olešio. Gdje? Kod doktora je. Znači, tu mi priča na telefon i pljuje, bok te. Foj. Ništa, idemo da se presvučemo, idemo po kuma. Evo i mene. O! A de? Eee, niste znali za nešto. Hoćeš ti da im kažeš? Gdje ste li pogledali? Pa nas dvoje smo suprug i žena. A da niste to znali? Eee, a to niko nije znao. Objasnimo dok ja upalim kola. Znači, postali smo muž i žena. Evo i mene, gdje si, lutko?
šta radiš? Samantha, šta radiš? Nema te. Idemo ja i Ivana sad da se presvučemo. Idemo... Treba da... Idemo po kuma, pošto se napilo kotele. I idemo, kasnije imamo mimo predaju. Moram da izove. Šta ima, Lutko? Ajde, izlazi. Zaključaj samo vrata. Da zaključa kad ti ovaj ostao u kući. Ma nek ostane. Nek spava. E tako. Čiko spava. Nek spava. Je ti objasnila sve? Pa... Jeste, ali nisam baš nešto najbolje skapirao. Duga je to priča. Znači... Istina da smo skemani, ja? Da. To, razbije, samo razbije, ajde. Trebat ćeš mi za kasnije. Nego, hoš prepisat auto ženi, bar da imaš šta da vozi u stini stup. Bo prepisat ću je. Znači, godinu dana me morate čuvati. Ha, ako te budem čuvao ko što te onaj čuvao u kazinu sad, tačnije na operacionalnom stolu. A ti je vam sad u bolnici? Si god veo u bolnicu? Odio sam ga u bolnicu, gdje bi jedan, odpovraćao mi se tom kazinu. Aj si da je s nama, hoćeš ići s nama po njega ili? Ko mi vozi auto? Ne znam. Ne znam kume. Ajmo idi. Odašmo mi da se presvučemo, idemo po njega. Joj, dobro je, nije provalio koje vozi. Je svezala pojas. Ej! To, udare. Udare. Zlupam i zadnju šoferku, nabijem te na patku. Pljačak, ručak. Ođemo ovako gdje, mam. Tiješ da se presvučeš, a? Trebat ćeš mi za kasni stu. Ej! Koji kurac ovo iščekam? Ajmo! Što bi mene čuli malo? Ne. Joj, moram sad popravim auto. U tvojim očima sam te udario? Da. U mojim očima nisam, samo sam vidio tebe. Šitja krevi. Ja da radi popravljam ih, jao. Jaj. Trebat ćeš mi za kasnije. Zvaću te. Samo nešto da prezlazu za ovo game. Samo što sam spisao. Sa let, odmah sam se otvijel. E, znaš ko se javio? Ne. Tvoja bivša draga. Ma nemoj. Šta hoće? Da. Šta hoće sad? Pa, kaže evo i mene. Kako? Evo i mene. Ne razumijem. Evo i mene. Gdje? Pa znaš. Oj, ona ide na službenu put, a?
Pa nemam pojma. Ne znam ja. Ne znam. To ti moraš da vidiš. Ajmo, draga. Nema pokup. Javila, tako da. Ma ja. Odašmo mi po kumašina. Gdje je on, u bolnici glavnoj? Ajmo. Ti kume od djede. A ti kume odi papaj. Idem ja brzinski, sad ću ja. Ajde. Da vidimo šta nam je sa kumom. Joj, sad me zanima na šta liči. Jaj, zagavodiš, on me je izmenio boje kao semafor tamo. I ja mislim. Hoćemo sa gornje strane da uđemo ili sa donje? Sa gornje? Sa gornje. Da vidim na što liči, sačuvaj me, Bože. Joj, limuzinu nije vratio. Kume! Gdje je ku? Sve me strah kako će izgleda. Znači onda vidimo gdje je. Jer tu? Kume! Joj, vidim. Kume! Jaj, kume! Kume! Jesi dobar? Malo mi bolje. E ti bolje? Je. E, dobro, za koliko ćeš moći da podođeš? Daj ruku. Ruku. Eci. Ajde. Aj polako, ustani. Ja. Ajde. Kume, ustani. Aj. Ajde. E, bravo, kume. Oba. Jesi mi dobar? Uf. Pić tu čašu, molim te. Skloni čašu, nemoj više da piješ, ajde. Znaš, znaš da ne znaš da piješ, kume. Ajde, kume, imamo posla. Imamo posao, kume. E, brzo. Pričam ti sve u kolima, ajde. Pate to čašu, nemoj te vidjeti više. Nema, ti sad samo piješ gusti sok. Ili kiselu vodu. Sokići. Moj tako... Pa kume, da ovdje ja kupujem cveće za tebe, jer tu da kupujem. A, to se krade. A kume, nećemo mi da krademo. Pa me deo, sedi tu kola, ajmo. Idemo negdje pa ćemo da pričamo o svemu. Koliko je prošlo? Na dugo, kume, si spavao dugo, kume. Moramo van grad da se izvučemo. Imamo ozbiljan posao. Rizo, pozdrav, gdje si Rizo? Raširim ruke, naš. Hvala na subscribe-u, bato moj. Si mi dobar. Oh, nemoj da me čukneš. Kume, ti muka, da vozi sporije. Ne to da. A vidi, jebem ti onaj ko ti dade volan.
Šta ima Burad, jesi mi dobar? Ovdje ćemo mi gore. Smoreno, što, Buras? Polako, kume, polako. Ajmo. Ali ne ide, ej, jebi ga, kume. Ajde, kume, napolje! Ajde, žena, izađi. Kume, još tu čašu držiš. Mmm, ja jedem, kume. Ma cijeli dan nešto sam krećio. Evo, ako kume, uskoro ćemo imati mimo predaju. Kakvu predaju? Znaš. Lele. Ja treba da pogađam poslove, jeli? Čiji je to posao, moj ili tvoj? Ja sam trenutno mnogo nesposoban. Imamo sa vrtlarom našim. Maska. Ta će ti maska? Da ga ne zašpricam. Aha. Zbog korone. Ja. Javit će mi se uskoro. To moram odraditi. A gdje su ostali? Kako be? Gdje su ostali? Ne znam. Kako ne znaš? Makedonac? Da je Makedonac. Zovi ga. Pardon. Au. No masko. Moramo sad uradimo mimo predaju, mislim ne sad, za nekih 15-20 minuta otprilike radimo mimo predaju, tako da... Tako da, to ćemo odraditi. Lagano. Šta bi? Gdje nam je kum? Pederko. Ne, neće se javiti. Dobro, zove ga još koji put. Ženo! Šta je s njom? Molim. A tu si, dobro. Šta ćemo? Hoćemo da radimo, imamo predaju. Pa imamo prema predaju, ovaj motor rješiti. Samo da možemo nastrojiti što manje ljudi zna to bolje. Pa da, napravit ćemo... gde? To ću ja smisliti. Ti ćeš... Ja mislim da bi bio bolje vojni hangar. Tamo ima puno prostora i svega. Tako da ne bi se znalo gdje smo. Dobro, ti ćeš uzeti rent-a-car vozilo. Dobro. I biti u blizini. Dobro. Sa Makedoncom ako dođe. Jo, bebe, pederko. Šta, ne javlja se? Ne javlja se. Kum će da vidjet ćemo za transport koja je tačna količina. To će mi se i javiti. Samo ti udri, kume, samo udri. Tačnu količinu, pa ćemo da vidimo da li ćemo vozilom ili kombijem. Ja bi to kombijem da zajmit ćemo to ti kume završi, rentakar. A rentaj i da se odradi taj transport, da što manje budemo pa divi. U gradu.
Hoćemo... Kume, ja tebe ja ništa kontam, mama, nam, ti kakav kažem. Ja ću... Kume, vanje piješ alkohola, a sve ti se pomešalo u glavi, samo sekundu. Samo sekundu, ljudi. A šta, kume, ne kontaš? Evo, da se napraviti. Kume, šta ne kontaš? Kume, ništa ne kontam. Kako ne kontaš? Stani, gledaj sada. Jo! To! Jesi shvatio sam? Jesi sad shvatio? Jo, kačket! Jesi sad shvatio? Moj kačket. A gdje je otišao? Ode! Ja! Kume! Ne znam da li se ti slažeš, ali ja sam pričao sa mojom dragom. Da što manje... Što manje bude u... Što manje da bude količina kod nas, znaš već gdje. Čega? Sokića. Ja, pa evo ti jedan sokić kume. Ajmo mi pojedniti. Ako te... Ja... Žeme iz udara ide sad. Mi po još jedno. Uo. Zove makaronca. Ne uzmi tebi jednu. Poslao sam mu poruku. Kada bude bio spreman, neka mi se javi. Da pogleda vozilo i to je to. Neko će prvi ići kao mamac. Ja sam mamac. Prosto... A gdje odio sam? Ja. Kume! Slušaj sad. Ti ćeš da ideš sa mnom. U transport. I gdje budemo... Ja određujem, mislim, mi ćemo odrediti lokaciju gdje ćemo da budemo. Moja draga i gospodin, znaš već ko, će biti negdje sakriveni za svaki slučaj, da ne dođu nezvani gosti. Naravno, znate šta treba ponesete, tu ne treba uopšte da se polemiše, dok mi se ne raziđemo. Kada se mi raziđemo, to je to. Dobro, samo zovite Makedonca. Ja mislim da bi trebalo kumem, kad budu došli po to, da mi odradimo sa njima i neki sastanak. Da me čujete? Mhm. Ili ćemo posle toga neki sastanak. Možemo i kod mene. Manje će biti ofirno. Bože. Nije stigao dođe na svadbu, imao je nešto da završi, pa nije stigao. Inače, nisi znao za to, ja i Ivana smo već venčani. To je samo bila maska. Za ono što se sprema. E, si me čuo, kume? Čuo, naš pičo sam uši. E, to je bilo samo da građani vide kao da smo se mi upravo venčali. Inače, ja i Ivana smo već 6 godina u braku. Ja, a tek danas. Mislim, da, danas je zvanično smo u braku. Za grad. Da. Ali to vi niste znali, tako kume. Niko to nije znao. A za ostalo ćemo se dogovoriti, verovatno ćemo se prebaciti onu kuću kod tebe. A to će i objasniti i zašto. Da se mi presvučemo. Ja sam presvučen. Ja nisam. Pa kume, šta čekaš?
Mislim, presvući ćeš se lako kad budemo trebali da radimo ono što treba. A kad ću da radim? Javit će mi se. Kroz nekih 15-20 minuta. Ko me zove Makedonce? Zvao sam. I ja se javio? Nije. Pravo. Da se odem ja presvuči, a razbijem auto, jebi ga. Pa ne, sad ćemo da odemo blizu našeg mesta. U stvari, idi se presvuci pa doći. Pa lako, kume, pa lako. Ija. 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 Iz lupa. Otraj to kod majstora posto. Pa lako sam, ajde. Daj mi lokaciju na mobitel da se znam vratiti. Dobro, dobit ćeš, ajde. Oću ja otići po auto što ćemo prevoziti? To ćemo posto. Uh-huh. Samo ćemo se dogovoriti gdje ćemo, ja nisam pametan. U stvari jesam, mi smo blizu lokacije. Gdje ćemo raditi to? Jako blizu. Mislim jako blizu, vidi se odavde. Gdje ćemo imati pregled celog terena, kada nam neko dolazi. Uh-huh. Prosto sebe da zaštitimo, a i njih. Naravno. Dobro. Ne znam da se slažeš ti sa mnom. Pa slažem se, bitno da budemo zaštićeni svi. A me čuješ? Da, čujem te. Ovo je da budemo zaštićeni svi. Čestitam za brak, hvala Rizo! Dođi na sebe sa nama da se družiš malo, da se zezamo. Još malo i pošto ne znaš neke stvari reći ti poslije na Discordu. Kako se zove? Imamo... Ja sam za to da mi više to ne radimo, nego samo da budemo uvoznici i to je to. A to sam i ja mislila reći kumu da to tako od sad bude, vratim. Mislim, manje ćemo budemo i primetni i sve, tako da... Aj, trebamo se kriti biti. Da. Manje. A zašto bi ja kuću onda prebacio? Sad, tvoje neko mišljenje, da li je pametno da mi kuću prebacujemo? Mnogo će bude ofirno da budemo jedni pored drugih. A meni je svejedno kako ti odlučiš. Pa, ipak ti ideš na posao godinu dana, treba će me neko i čuvati sve. Pa dobro, to da. Ništa, kuća i auto će se voditi na tebe. Kada budem pošao. Joj, kum, krši mi auto, čujem šta radi. Joj, otićem u GFUF na način nebaći. Pošlo što ti je to. Joj. Kume, sad ga popravi, kume! Skini masku. Ja. Ovdje. A da ne gleda kako buđi lepi, verovatno. Kume, skini masku. Evo ovako, kume, pošto znaš da napustam, odlazim na rad u godinu dana, da me neću moći ženu da čuvam. Da. Dolazit će jedno vreme kod mene i to je to. Ti ćeš lično voditi u njoj računa, bude li je falila zlaka glave, kume, gledaj kućiš. Kad se vrati. Dogovoreno. Kako se zove, kuću ćemo kupiti pored tebe, gdje budeš ti kupio čisto da budeš tu, ako nešto zatreba. Naravno, znaš da koliko povjerenja imam u tebe i auto će biti na nju. Sve što ti bude bilo trebalo, znači, konsultovat ćeš se sa njom, naravno, ja neću biti tu. Kako se zove, čuo sam da dolazi, imam
informacije, znaš da sam obavešten, da nam dolazi jača policija ovdje. Dolazi neka specijalna jedinica. Ja sam za to, Hume, da mi samo radimo ozbiljne transfere. Nemoj! Ne pitaj me ništa. Malo refleksi radi. Aha. Vadi se, puca se, nema se, kradi se, vadi se, gazi se. Da li si ti za to da mi radimo samo mimo predaju? Velike količine. Da vrlo mala količina ostaje kod nas. Kako ne? Naravno da jesam, Kume. Eto, Kume, sve smo se dogovorili. U dve reči. I kakvu predaju bi radio? Pa odvezeš, uzmeš pare, oni uzmu šta treba i idu. Aha, a koliko im predajemo? Pa to ćemo sada vidimo kako mi se javi. Aha. Nemaju ni toko kinte. Misliš da nemaju? Nemaju. Ne bude bilo kinte, vadi puca. Nemoj da puca, što su naši ipak veliki prijatelji, da im izađemo u susret. Znaš kolike će količine ići preko njih. Zanima mene, ono, nema para, vadim pucam odmah. Znaš kako će ići ako bude oni drugi distributer u gradu. A mi smo prvi. Znaš kako će to ići. Što vam? Tako da, do nas će biti malo teže, to kad prođe tri ruke, do nas će teško se dolaziti. Tako da, veoma teško, normalno ćeš držati pola grada u svojoj šaci. Policijsku stanicu. Moraš, Kume, malo duže da razmišljaš, na duže staze. Nisu sve pare bitne tu. Naravno, i donekle i jesu, ali ti kad napraviš dobru priču sa drugim ljudima, drugim šefovima, posle ti sve lako. Samo znam. Posle si sa svima, imaš neki problem, privede neko, samo kreš jedan broj telefona, odmah dolaze 5 advokata da te brane, da te čupaju. I na kraju te puste i ovi briše ti se dosije. Razumeš šta ti pričam? Tako to funkcioniš u sistemu. Sam znam. I eto, zato pare će biti uvek. Tako da ja pre nego što budem pošao, ženi ću dati ovlašćenje svog računa, pa se neka koristi novac. Bože, bože. Ja sto. Pošto ja ljudi neću, verovatno ni pomislim, dok se tamo malo ne snađem, dok ovo, dok ono, neću igrati 5M. Ja se javio, Makedonac. Nije. Ja. Spava. Znači, zaspoje. Pa ništa. Zaspoje, ne ide u šancu. Onda ćemo da vidimo da odložimo za sutra. Uveče, tu mimo predaju. Bolje da mi tu predaju odložimo za kasnije. Nisam ja šteman. Pa nisi spreman, a? Moram se nafiksat. Nemoj da te ja nafiksam, bit ćeš nafiksan, Kume. Nemoj to da radiš. Znaš da ćemo biti u debelom problemu ako budeš opet to radio. Moram se nafiksat sa malo plavkastim žicama. Jeli? Ja. Ništa, idemo u grad, pa ćemo da vidimo šta ćemo. Prema se, vadi se. Nemoj vaditi. E, vidiš o čemu ti pričam. Već je počelo. Vešte se. Da ne bi bilo, padi se, izlazi se. Znači sad imamo ovako, ovdje. Jesi vezo, Kume, pojas? Uoo, vezo, javno vežu pojas. Joj! Ja. Ti boga! Jesi dobro, proklizam!
Jeste dobro? Dobro sam, dobro sam. Ajmo polako, joj. Ja, jebem ti auto. Ja. Umalo dobio. Otpale mi ruke. Zašto ruke? Zato što idem napred. Sutra ćemo raditi tu, verovatno mimo predaju. Ja vidi ovaj s ovim kamionom, teraj! Jebo ti onaj ko ti dade volan. Pravežem pojas. Od ljudi stvarno ako ne vežeš pojas, znaš za koliko znači što... Auto ti nije u uznom stanju, tako da znaš. Ma znam da nije dobro. Udali da zaustavlja policija, vadi se puta se, nema se... Gađi se. Dok, kume, nemoj da vadiš pucu, ne, nikako. Što manje da budemo primetni. A duše, do duše, kako se ovo moje čuje, čuje se odavde do policijske stanice. Parkiraj, nemoj da ne stražu. Moj da ne stražu. Ajde, zađete. Ma iza, ja obretim. Drugi kum, vadi se van. Mi. Eto me brzo, ljudi. E, drugari. Šta vam kažem, nadam se su uživali. Sutra ćemo odraditi tu mimo predaju. Tako da... Bismo mogli večeras. Samo da proverim da li je tu u gradu. Ali sutra ćemo imamo predaj dosta za večeras. Malo nešto moram da ostavimo i za sutra. Kad mi svi živi pišu, ovo je strašno. Šalim vam stanu, drugari, samo ja da uradim ovo i da... What the fuck? Smišta vi čuli, druže moj. Trebalo bi da jeste, ne znam. Jel se čujemo mi uopšte na live-u, ljudi? Samo sekundu. Dobre, čujemo se. To mi je važno. Samo sekundu. Kako se zove, sutra ćemo da odradimo tu mimo predaju. I naštelovat ću ovu kamericu što me zajebava, kao dijabolu. Ne znam šta je se dešava. Nešto drnda ona jebe kako ona hoće, nebitno. Samo sekundu. Aha, da, čujemo se. E, dobro. Sutra ćemo da radimo tu mimo predaju. Meta. Pošto radimo met. Sutra radimo tu mimo predaju sa drugom organizacijom. Nećemo više prodavati. To je to. Mi lično 90% slučajeva nećemo prodavati. Nego ćemo samo da radimo tu mimo predaju i tu zarađujemo pare. Evo. Drago mi je što ste bili na live-u, što smo se sezali i družili. Sutra ćemo verovatno oko isto 7 sati raditi live, to ćemo raditi do nekih 9. Pošto ja ujutru i radim, sutra dan tačnije u ponedeljak, i onda ćemo vidjeti koji ćemo dan raditi, zato što ja stvarno ove nedelje sam pun obaveza, baš pun. Moram i ovo zbog Amerike, to mi sad je neka testiranja, tačnije... Vide mi ta obuka. I to je to. Posle toga ćemo vidjeti šta i kako. Mislim šta i kako ide. Ja sam ugovor taj potpisao. Samo čekam to završnicu i to je to. Ništa, drugari. Hvala vam što ste bili. Vidimo se uskoro. Tako da. To je to. Pa se mi čujemo u narodnom live-u. Ljubim vas, brat. Hvala pa se čujemo. Thank you.
ne bi voleo da te neko drugi ljubi, s nama da te budi, to ne bi podeo i na samo pomisa ludim. Kažu da nisam za tebe, kažu ti da sam zlo.